Za bend simpatičnog naziva Naše tetke možemo reći da publiku osvaja već prvim taktovima. Fantastični vokali Vesna Dimić i Biljana Petković publici su poznate sa malih ekrana kao solistkinje medijske nacionalne kuće RTS, a članovi benda su isto tako ostvarili zavidne muzičke karijere. Iako kao sastav funkcionišu tek od nedavno, publici u Šidu poklonili su prijetne trenutke uz bogat i kvalitetan repertoar. Zašto Naše tetke? To je plod neke naše interne šale. Bilo je da li Naše tetke, da li Naše seke i tako dalje. Nazvali smo ih Naše tetke, pa onda to nam je šlagvord da kad ih najavljujemo, uvijek možemo se igramo sa tim, sa tim Zašto tetke, a ne seke i tako dalje. Repertoar je nešto živo što se menja. Za sada ovaj naš repertoar koji je bio u posljednjih 4 naša koncerta naših tetaka je, da kažemo, repertoar stare skadarlije. To je nešto što je možda malo zaboravljeno u našoj zemlji, u našem gradu, a što ljudi mnogo vole da slušaju i što je onako, to je jedna divna muzika oplemenjujuća prosto. Ali mi ćemo to da menjamo, planiramo da bude više šlagera, više neke zabavne muzike, ali polako. Povoda za gostovanje benda, kako saznajemo, bilo je više. Ipak najvažnije je da je publika u Šidu tokom cele večeri uživala, pevala i igrala. U ovom druženju i razmeni dobre energije jednako su uživali i članovi grupe Naše tetke, a mi verujemo da će se uskoro naći prilika za njihovo ponovno gostovanje u ovom gradu.